A isto pitanje je vezano za hranu, da li su jaja zdrava da se jedu? Pa zdrava su jaja da se jedu, ali u malim količinama. Jaja nisu namirnica, prvostepena namirnica za čovekovo, telo. Jaja su, ono, čovek je mašina na biljke, na ugljene hidrate. Vi u jajima nemate ugljene hidrate. Znači, jaja su holesterolska bomba, znači velika koncentracija masnoće. Može se stavi jedno jaje u jednu tepsiju kad se pravi proja da ga malo poveže ili kad se pravi palačinke pa jedno jaje da poveže. Ali da se sad ispeče 4 jajeta i da se jede, to se ne preporučuje. To zakrčava krvne žile. Pogotovo jaja ova koje se kupuju, koje su sa farme od ovih bolesnih kokošaka, to je dodatni problem. Što su, teško ćete vi naći zdrava jaja od kokoške koja šeta po dvorištu i kljuca, ne hrani se koncentratom, to ćete jako teško nađeti. Ali da nađete zdrava jaja, mnogi sportisti jedu i ovi koji rade bodybuilding jedu po 10 jaja i tako. Da li je to zdravo? To je skroz nezdravo. A jaja od japonskih prepelica? Ma to su gluposti, jaja od fazana, koji, sibirskog fazana i neke nebuloze. To su nebuloze. Hemijski sastav jaja svih ptica je vrlo sličan, tako da te japanske prepelice nisu, i one se gaje po kavezima, pretpostavljam, čim se njihova jaja su se komercijalizovala, ali generalno jaja su zamena za hranu. Čovjek je po anatomiji biljojed, čovjek treba se hrani žitaricama, to je strateška namirnica, danas su žitarice najoklevetanije. Ne valja pšenica, hleb, goji i slične gluposti, to nije istina. Integralni hleb, hleb od integralnih žitarica i jedenje integralnih žitarica je najvažnija namirnica u čovekovoj ishrani, a jaja su nešto sporedno što može da bude kao neka vrsta začina ili tako nešto, i to jaja ako su od zdravih kokošaka.